Luciano, onaj, da. Divno. Jeste, znači da vidiš. Sašice, ajde sipaj mi malo šampanjca. Naravno, Seko. Evo ovako, dok smo još trezni, ja mislim da je u redu da se raskusuramo. Da, ljudi, ajde, evo, živjeli, ajde, srećna nova godina. Da, te ovako, pošto smo Saša i ja sve ovo kupili, mislim da bi bilo u redu da deo tog novca vratimo. Naravno, ljudi, samo recite koliko treba damo. Evo ovako, kad se sve sabere, svako treba da da po 3000 dinara. 3000? Po meni to malo mnogo. Dobro, kako mnogo. Vidiš šta je sve ovde bilo, bila je riba, pa bila je jagnjetina, pa bio je vatromet. Ljudi, samo jedna stvar, ja mislim da nije u redu da od Jovane uzmemo pun iznos, pošto ona nije mogla da pije alkohol uopšte. Pa dobro srce, evo, ja ne jedem jagnjetinu, ti znaš da sam ja vegetarijanac. Ajde, dobro, molim. Šta sad ja treba da ispaštam zato što sam trudna, jel? Dobro. Lepo ste to smislili. Dobro, evo ovako ćemo, neka i oca da 2000, svi mi damo po 3250 i to je to, je li to u redu? Dajte, ljudi, šta ćemo sad kao po sistemu ove, evo, manje, ove pio više, daj. Pa očigledno da je to jedino rešenje. Mislim, najvažnije je da bude pošteno. Dobro, ali evo ja isto nisam pio, jel? Mislim, pijem antibiotike, popio sam 2 šampanjca i sad bi trebao platiti više od 3000 dinara. Mislim, je to normalno? Pa dobro, ti samo šampanjac, pa šampanjac, kao da ništa drugo nije bilo sem šampanjca. Pa bilo je to i drugih stvari. Bilo je jelo, bio je vatromet. Vatromet? Čekaj, vatromet je ušao u ovaj iznos, jel? Da, pa normalno. Pa meni vatromet baš bio nešto bez veze. Vera, koji te nisu ni opalile. Ma da. Evo ja recimo uopšte nisam videla taj vatromet zato što sam ja bila u WC-u. Sad kad sam ja trudna, ja stalno moram da idem u WC. I ja to nisam videla. Dobro, ljudi, po toj logici ja bi trebalo isto manje da platim, pošto sam ja uzeo jednu kašiku ovog rižota sa morskim plodovima. Stvarno, ovdje je bilo nekih morskih plodova. Da, ja sam juče kupio 2 kila, da. Ja? Pa ne znam, mislim, stvarno, ovdje nema uopšte, ja tu ništa nisam našla. Ne, sam pirinač. Kažem, sam pirinač. Ma bilo je, šta ti je bilo je, ali bili su svi koncentrisani na jednom mestu, pored lososa. Losos? A šta, bio je i losos? Ne, ja sam najskuplje stvari preskočila. Pa došla si ti uopšte jela nešto večeras, a? Po ovoj krizi, ovakvoj krizi, mislim, ovakva večera, ja sam ipak za neku skromniju varijantu. Ja sam, evo, htela samo normalno da dočekamo novu godinu, eto, to je sve. Šta, tebi je normalno 3000 dinara, mislim, mogli smo neki fancy restoran. Ja molim te, koji fancy restoran? Baš me zanima gde možeš za 3000 dinara po osobi da dočekaš novu godinu, aj reci. Vidi, Mila, ja ništa od ovoga nisam tražila. Ja sam mogla da prođem, ali tako sam mogla da prođem samo sa jednim, jel? Ljudi, dobro je, evo ovako ćemo. Ja ću platiti za vatromet. Sve je okej, stvarno. Živeli. Sale, ti si car. Sale. Hvala Gagi puno. Evo, onda smo se sve dogovorili. I oca da 2000, svi mi damo po 2500 i to. Je li to sad pošteno, u redu? Nije. Dobro, šta sad nije u redu? Pa nije u redu zato što je malo pre trebalo da platim 1000 dinara manje od ostalih, a sad samo 5. To je zato što je Saša odlučio da plati vatromet, razumeš? Ja razumem da ovde svi mogu da piju i šampanjac, i rakiju, i vino, i pivo, a ja samo vodu i da opet treba da platim samo 500 dinara manje od ostalih. Dobro, evo pošto si ti trudna, a jedeš za dvoje, a? Ti daj samo 1500 dinara, u redu? Ajde, još ćete da kažete da vam se i muzika nije dopala. Pa čekajte, hoćete da kažete da su i CD-ovi za večera skupljeni, jel? Pa jesmo, kupili smo 4 CD-a po 300 dinara. Ja recimo nisam ni tu muziku čula zato što sam bila u WC. Sam ja za sve kriva. Dobro, ljudi, sve je u redu. Evo, ja ću da platim za sve. Sve je u redu, sve... Ne, Milenice, molim te, ja ću da platim za sve. Iduće godine idemo u restoran za novu godinu i onda će svako da plati za sebe i onda ćemo da vidimo koliko se ko oždro, ko je koliko popio i sve će biti u redu, jel? Ti si Superman. Sale, žuri. Superman. Divno. Sve smo završili. Pa ima samo još jedna sitnica. Tvoj Saša je prosuo vino na moju haljinu, koja uopšte nije jeftina. Ja ne znam da će to moći da se skine, evo probat ću na hemijskom, ali samo kažem.